Da snimamo? Čuj, sunim prvo jedno. Skoro prazna čašica. Tek smo došli i počeli. A nećete da kažete, jel idete kući ako počne pljusak? Ma, do kraja ostajemo, ne kliju. Samo ne klije. Krstili smo mikrofone. Fantastična jedna manifestacija jer je pogodio bit i da padaju mi bi ovdje bili uživali u nektaru bogova. Nemoj sniva. Daj da napravimo pauzu, ako ti ne trošiš ove proizvode, trošim ja. Moram da pitam da li je zamedljena rakija najprodavanija ovde ili je nešto drugo ipak. Nas prvo zaobilaze. Kažu da će to da ih patosira. Super, da sipamo onda jedno. Naravno. Prava prilika da izvedeš ženu. Ovo je najpravija prilika da izvedeš ženu. Dokle ostajemo? Pa uplatili smo pansion 3 noći ovde. Dokle ostajemo? Dok nas vreme ne otera. Do Fajronta. Do Fajronta, da. Ne, ti slobodno uzmi kišobran za sebe, mi ćemo da kisnemo. Pa mi pobegli iz teretane da vidimo malo ljudi iz kafane, kada ljudi iz teretane došli do kafane. Morate nam reći da li ste nasmejani zbog manifestacije ili zbog rakije, pa je već počelo. Jedno i drugo.